drugari, dobrodošli svi u moj novi video. U današnjem videu učimo u i na kroz igru. Zašto ste vi to od mene tražili? Tako je, drugari, ponovo učimo predloge na i u, ali kroz igru na još jedan zanimljiv način. Ono što je bitno da vam napomenem jeste da kada se igrate sa vašom decom, da ove predloge naglašavate tokom priče i igre. Sada će Lara da vam pokaže kako smo mi to radile kad je ona bila mala. Dobar dan, dobar dan. Dobar dan. Da li je ovo restoran Lara Bubamara? Jeste. Da li možda imate jedan slobodan sto? Baš sam gladan. Imamo. Sedite u fotelju. Hvala. Seo sam u fotelju. Da li mogu da vas zamolim za jednu čašu vode? Baš sam žedan. Napolju je baš vruće. Može. Uzela sam čašu i stavljam je na sto. Sipam vodu. Stavila sam čašu na sto i u nju sam sipala vodu. Baš mi je prijela ova hladna voda. Da li možda pravite neke supice ili čorbice? Da, pravimo. Da li možda imate pileću čorbicu? Imamo. Hvala, sačekat ću. Šepicu stavili na pored. Se kuvam. Uzimam tanjir, a tanjir sipam supicu. Gde sipaš supicu? U tanjir. Izvolite. Gde si stavila tanjir? Tanjir sam stavila na sto. Hvala. Baš vam je ukusna ova supica, Laro. A da li možda možete da mi skuvate jedno jaje? Možemo. Uzimam jaje i stavljam ga u šerpicu. A šerpicu stavljam na šporet. Kuca jaje. Uzimam tanjir i jaje stavljam na tanjir, a tanjir stavljam na sto. Hvala, Laro, puno. Baš je lepo ovo jaje. Da li možda imate so da malo posolim ovo jaje? Imamo. Gde se nalazi so? U kutici. Laro, meni se jede i pizza, ne znam šta mi je danas. Da li možda pravite picu? Pravimo picu. Da li mogu da dobijem jedno parče pice? Možete. Uzimam tanjir i stavljam picu na tanjir. A tanjir stavljam na sto. Laro, ja volim picu da jedem sa kečapom. Da li možda imate kečap? Imamo. Uzela sam kečap i stavila sam kečap na picu. Tako je već bolje. Baš izgleda ukusno. Njami, njami. Mnogo je lepa pica, Laro. Hvala vam puno. Da li za kraj mogu da dobijem jednu čašu soka? Možete. Uzimam čašu i sok i sipam sok u čašu. Čašu stavljam na sto. Prelepo je, Laro. Hvala vam puno, Laro. Doći ću ponovo kod vas u vaš restoran Lara Bubamara.
Da li ćeš sad da se zahvališ drugarima? Drugari, ako vam svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte ili zapratite ili subscribe-ujte moj YouTube kanal Lara Bogmara. Zdravo drugari, vidimo se nekom od drugih videa.